Ja sam stari vodnik Miroslav Lacković, radim u bataljonu vojne policije za specijalna dejstva Kobre. Angažovani smo ovde u Obrenovcu na putu za UB kao ispomoć policijskoj brigadi iz Beograda. Pomažemo im u ulasku i izlasku vozila iz Obrenovca kao UB-u i Valjevu. Naša dužnost je konkretno oko vozila vojske, ministarstva odbrane i ako dođe do nekih krivičnih dela, to je naš dijapazon delovanja, a ovako pomažemo im u ostalim situacijama prilikom upisa vozila, kontrole vozača i ostalih stvari. Uglavnom, nema neke velike netrpeljivosti, imaju strpljenja, ali ponekad se desi da sad oni pitaju zašto mene, šta ja ovde, izgubio sam mnogo, vi to mene kontrolišete, ali policajci uglavnom sve to na miran način reše.